novi teniski klub se javlja u regionu. Ono što je jako dobro, to je da će to biti klub koji ima terene sa tvrdom podlogom. Prvi put ćemo imati u regionu US Open podlogu, 4 nova terena, hotel Junior je izgradio u na Kuponiku i moći ćemo sada da koristimo te terene za pripremu naših igrača koji će igrati turnire na tvrdoj podlozi. Jako je dobro što će biti registrovani klub, tako da ćemo sledeće godine na tim terenima moći da organizujemo turnire treće kategorije. Moram da kažem i to da ćemo već od u septembru organizovati veteranski turnir. Predsednik veteranske organizacije regiona Sava će dogovoriti najverovatnije zadnja nedelja septembra ili 1. oktobra, gde će veterani odigrati svoje prve turnire na takvoj podlozi i mislim da je da su uslovi zaista izuzetni, imaju odlične uslove, teretanu dobru, odličan smeštaj, fantastični tereni, tako da krećemo i sa takvom podlogom ovde u regionu. Dobro, to pruža mogućnost da se radi o Kuponiku, da se radi neki teniski kampovi, neke teniske škole, ili tako? To svakako imamo u planu da možda već sledeće godine, jula i augusta meseca, držimo kompletno svake nedelje kampove za sve igrače iz regiona, za sve klubove, gde bi igrači bili po nedelju dana na pripremama gore i gde bismo radili kako tenis za početnike, a tako i tenis za vrhunske igrače.